Zovem se Doroteja Tošić, imam 8 godina, idem u školu Sveti Sava. Šta si recitovala sada? Zar baš moram sve postići? Jel moraš sve postići? Moram. Moraš? A kaži mi, je ti bilo teško da se pripremiš za ovo? Nije mi bilo teško. Ko ti je pomogao? Jovana Marković, učiteljica, teta Nina.